Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, predstavnici izvršne vlasti, pomaže Bog svima. Znam da sam vam nedostajao, pošto me više meseci nije bilo na zasedanjima Narodne skupštine Republike Srbije, ali evo vraćen sam posle višemesečnog isključenja sa zasedanja Narodne skupštine. Nadam se da se tako ponašanje vlasti neće ponavljati u nekom nastupajućem periodu i da će opozicija imati pravo da kaže drugačije mišljenje, jer valjda je drugačije mišljenje i sloboda govora osnov demokratije svuda u svetu. Ja naravno moram da se osvrnem veoma kritički na predloženi amandman od strane kolege Vladimira Orlića, jer je poznato da Srpski pokret Dveri i naša ekonomska politika smatra da je subvencionisanje stranih firmi jedan poguban ekonomski model koji nas je skupo koštao u prethodnom periodu. Vi i ovim zakonskim rešenjima, bez obzira što su ovi vaši amandmani zapravo amandmani za ubijanje vremena, za raspravu i oduzimanje vremena opoziciji, zapravo svedoče da vi želite da nastavite tu pogrešnu politiku. Naime, kako izgleda odnos prema stranim investitorima u Srbiji, a kako izgleda odnos prema domaćim privrednicima? To je ono što, zbog čega mi smo apsolutno protiv jednog ovakvog vašeg amandmana. Kada strani investitor dođe u Srbiju, uklanjaju mu se svi od predsednika države do predsednika opštine. Otvorena su mu sva vrata. Zaštićen je kao beli medved. Dobija besplatno gradsko građevinsko zemljište. Dobija besplatne priključke za struju, vodu i gaz. Dobija više desetina hiljada evra za svako novootvoreno radno mesto u Srbiji. Dobija oslobođenje od poreza često. A dešava se na kraju, i to smo dokumentovali, da određeni broj stranih investitora čak ne prikazuje svoje poslovanje onako kako je pošteno, to jest prikazuje ga sa gubitkom kako ne bi platio porez na ostvarenu dobit u Srbiji. Sad zamislite, mi im dajemo naše pare. Mi im dajemo sve pogodnosti. Oni ne ulažu praktično ništa. I na kraju čak prikazuju svoje poslovanje sa gubitkom, iznose profit u inostranstvo lažnim fakturama i ne plaćaju porez na ostvarenu dobit u Srbiji. A kakav je za to vreme, drage kolege i poštovani građani kojima se ovo posebno obraćam, a posebno poštovani domaći privrednici, vama se posebno obraćam, kakvo je za to vreme odnos vlasti prema domaćem privredniku i poljoprivredniku? Može li domaći privrednik da dobije besplatno gradsko građevinsko zemljište? Može li domaći privrednik da dobije besplatan priključak za struju, vodu i gas? Može li da dobije iste ovakve uslove za poslovanje kao što ima strani investitor u Srbiji koji je ovde zaštićen kao beli medved? Politika Srpskog pokreta Dveri je upravo suprotna ovom vašem amandmanu i vašoj ekonomskoj politici. Kada se Dveri budu pitale i odlučivale, kada bude važila jedna nova ekonomska politika, domaći privrednik će biti onako zaštićen kako je u vaše vreme zaštićen strani investitor. Svaki predsednik države pa do predsednika opštine moraće se pokloniti domaćem privredniku i domaćem poljoprivredniku, jer oni pune budžet ove države, jer oni ostvaruju zapravo ključni uspeh za funkcionisanje ove države. I to je razlog zbog koga mi insistiramo da je ovo loš amandman. Ovaj amandman nastavlja pogubnu ekonomsku politiku od Mlađana Dinkića do Aleksandra Vučića. Ekonomsku politiku koja favorizuje strance, a ubija konkurentnost domaćeg privrednika i poljoprivrednika. Mislim, poštovane kolege, a siguran sam da će se s ovim složiti i privrednici i poljoprivrednici koji glasaju za Srpsku naprednu stranku i za Socijalističku partiju Srbije i za druge stranke vlasti, da nije rešenje davati naše pare iz budžeta stranim firmama, one su dobrodošle, nek ulože svoje pare, a naše pare iz budžeta da idu domaćem privredniku i poljoprivredniku. I zato sam duboko uveren da je to jedina ispravna ekonomska politika koja kad tad mora pobediti ovu katastrofalnu politiku podrške stranih firma. Zato moram biti protiv ovog amandmana kolege Vladimira Orlića, jer jasno govori da vi ne želite da odustanete od te pogrešne ekonomske politike, a zapravo ste samo nastavili ono što je radio DOS, ono što je radio Mlađan Dinkić, i nikakve suštinske razlike u ekonomskom pogledu nema između vas i prethodnog režima. Vi i prethodni režim imate potpuno istu ekonomsku politiku, a politika Dveri u tom smislu je potpuno suprotna svemu onome što vi radite. Dakle, naša ekonomska politika je veoma jednostavna. Radili bismo sve suprotno od onoga što vi radite u ekonomiji. Hvala.